Vrlo često neke starije generacije znaju drvlje i kamenje po internetu, društvenim mrežama. Međutim, postoji nešto dobro što se tiče društvenih mreža. Malo po malo, pa na niškim portalima, na niškim sajtovima, pa na niškim, hajde kažemo, stranicama društvenih mreža, osvanu priče o urbanim legendama. To nas, koji smo odrasli u Nišu i koji pamtimo to vreme, jako veseli i raduje. I zaista jedan grad čine velikim te urbane niške gradske legende. Ljudi koji su na ma koji način ostavili neki pečat, koji su bili na kraju krajeva posebni. I ne bez razloga, decenijama, ne godinama, decenijama sa ovog mesta insistiram na istinskoj pravoj obnovi starog groblja i pretvaranju starog groblja u memorijalni kompleks i ponoviću po ko zna koji put, jer su tamo ljudi koji su gradili sebe u temelj ovog grada. Urbane legende su takođe jako važne. Moje zadovoljstvo što sam neke od njih i uslikao, što neke pamtim i nisam propustio tu priliku da kao njihov savremenik ostavim nešto zapisano, zabeleženo, a nije ostavio i nije propustio tu priliku i moj gost. I pre nego što ga predstavim, pročitaću nešto o njemu, jer smatram da zaista vredi sve to reći o našem gostu, Dragoslavu B. Petroviću, doktor socioloških nauka. Radio kao muzičar i zatim kao dirigent u vojnim orkestrima u Beogradu i Nišu. Dirigovao je umetničkim ansamblom Stanislav Binički, a znate što to znači, zatim Niškim simfonijskim orkestrom i sarađivao sa velikim džez orkestrom Radio Televizije Srbije. Bavio se komponovanjem, kompozicijama, aranžiranjem za razne vokalno-instrumentalne sastave, ali pre svega za veliki revijski džez orkestar. Trenutno je dirigent velikog džez orkestra Niški Big Band. Pored zapažene studije, a to je vrlo interesantno, sociološke studije, Sabor Trubača Guči, juče, danas, sutra, prilog tumačenju jednog sociokulturoškog fenomena, objavio više naučnih i stručnih radova i tekstova iz oblasti sociologije kulture i sociologije muzike, kao i tri knjige kratkih priča, Purjekovi i druge priče, Purjekovi i druge priče, drugo izdanje, Vlasotinačke priče, a nam je zadovoljstvo da ovog jutra predstavljamo posle Nišvila i Tomi Stil i druge niške priče Dragoslava B. Petrovića. Moje zadovoljstvo što je dotična persona u studiju. Dobro jutro, gospodine Petroviću, kako ste vi? Evo, malo umorno posle gledanja teniskog meča, ali zadovoljan što sam kod vas u studiju i koristim priliku da pozdravim sve gledalce ovako u jutarnjem programu i da se zahvalim na prilici da promovišem knjigu i ovog puta preko ovog medija. Jako mi je drago da su u vašoj knjizi zabeležene priče o nekim ljudima koji su sastavni deo Niša. Kažem, ponovo, postoje neki ljudi koji su svojim delima bilo u umetnosti, bilo u ratovanju, bilo u nauci, bilo u prirodi, ostavili temelj, ali postoje i neke urbane legende bez kojih grad ne bi bio tako veliki. Koji su Šlag, recimo? Naravno, u toj knjizi je 15 priča koje se brzo čitaju, knjiga je relativno malog obima. Sve priče su autentične, osim jedne, to je priča koja se zove Planina. Stari naši gledalci verovatno se sećaju poznate niške vokalno-instrumentalne grupe Daltoni. Ta priča Planina govori o jednom njihovom članu i oni će prepoznati o kome se radi. A ostale priče, znate, za ovih pola veka svašta se događalo u našem gradu i mnoge ličnosti, mnogi događaji su prošli. Ja sam bio svedok mnogo toga, jer sam sticajem okolnosti radio i živeo u kulturi u užem smislu. Najpre u vojnom orkestru Niš, a volonterski u sportu sam dugo, skoro 40 godina bio.
Ja sam, kao što ste rekli, bio najpre muzičar u vojnom orkestru, kasnije dirigent. Zanimljivo je reći da taj vojni orkestar Niški postoji ove godine, slavi 140 godina postojanja u kontinuitetu. I izašla je jedna vrlo dobro ilustrovana monografija o tom orkestru. On je formiran 1883. godine naredbom kralja Milana Obrenovića i po Božjoj milosti, kao kaže. Tada je evropski put kojim je Srbija krenula, tada zahtevao je standarde na svim elementima društvene strukture, između ostalog, i formiranje vojnog orkestra. I tada je taj vojni orkestar formiran na čelu sa kapelmajstrom ili dirigentom, zatim tambur mažorom ili pomoćnikom i 42 prosta muzičara, tako piše. Oni su, kažem, u kontinuitetu sve do sada, osim jednog perioda kada su išli preko Albanije. Šta je zanimljivo, verovatno mnogi ne znaju, da je u obližnjem selu Grejač 1915. godine u zgradi i današnje osnovne škole formirana bila škola za vojne muzičare. Imala je 95 pitomaca. Nastavnički kadar je bio uglavnom sastavljen od Čeha, jer Česi su tada bili u Srbiji, dali su veliki doprinos muzičkom prosvećivanju Srba. Ti pitomci su 1915. godine sa našom vojskom i ovim orkestrom iz Niša prešli preko Albanije. Od 95 tih pitomaca jadnih od 12 do 16 godina starosti i 12 njihovih nastavnika, samo 16 torica su stigli na krv. Svi su ostavili kosti negde u gudurama. Znači, to je jedan segment mog profesionalnog angažmana. Drugi je bio sport. Ja sam u tenisu 40 godina i to mi je bilo veliko zadovoljstvo. Bio sam u tom klubu sve, od igrača, trenera, sekretara, potpredsednika za stručni rad, predsednika. Završio sam kao sportski direktor. I to je bio divan period, mogu vam reći, jer teniski klub Radnički Niš je tada bio jedan od najvećih teniskih centara u zemlji. Tako je. U Jugoslaviji. Naprimer, imali smo treći u balon salu posle Maribora, zbog Mime Jovušovec, i posle teniskog kluba Partizan. Mi smo treći bili u zemlji koji su imali balon salu za pripreme. I tada je klub okupljao mnogo ljudi, mi smo se lepo družili. Čak smo imali stalno jutarnji termin na Radio Nišu, gde je Saša Dimitrijević to lepo vodio. Kaže, mi smo se družili i porodično i imali smo veoma puno uspeha u takmičarskom pogledu, u svim konkurencijama. Da, teniski klub Radnički, pričamo o onim vremenima 80-ih, zaista bi izazov za sve mlade ljude. Mi smo bili tineđeri, dolazili smo, vrata su bila otvorena, posmatrali smo treninge. Mislim da je to najzlatniji, druga polovina 80-ih, jedan zlatni period teniskog kluba Radnički. Jedna gradska priča. Mnogo toga se 90-ih promenilo. Sada već imamo više teniskih kluba. Sada Primet je preuzeo Teniska akademija Živković, ako se ne varam. Pa ne znam dok li će. E tako. Sve u svemu, da li ste srećni, evo da vas pitam lično, što je sada je to tenis jedan od najpopularnijih sportova u Srbiji, čemu su zaslužni, jel da, Novak Đoković, Jelena Janković, Ana Ivanović. I ne samo, i pre njih je bilo, i tekako. I tekako, tako. Imamo i Zimonjića pre njih i od Bobe Živojinovića je krenulo. Krenulo je od Bobe. Mislim, Boba je dolazio na sve turnire kod nas još kao pionir 12 godina. Ja pamtim ovog Zeca Ivaniševića, koliko je taj polomio reketa u klubu, kao pionir. Mada je on bio posle uspešan
i već kao tinejdžer, kao junior, ali svi su oni prošli kroz Niš. Svi značajni igrači, teniski klub Radnički Niš je bio organizator i najvećih svetskih manifestacija poput King's Cup-a, odnosno Kupa kralja Gustava i tako dalje, do Borotra Kupa. To je opisano u jednoj priči, ili tako? U dve priče, u prvoj i zadnjoj. Prva je lekcija, zadnja je doktorka Kant. Vrlo zanimljiva priča od jednoj naših sugrađanki, ali vrlo zanimljiva priča, to je, mislim... Tu su zastupljeni i takozvani mali ljudi i oni poznatiji. Ima više događaja zanimljivih, recimo u priči Klavir. Interesantno je zbog čega Pogorelić nikad nije održao koncert u Nišu. Eto, zbog čega? Vidjet ćete kad pročitate. Eta. Inače, knjiga je u izdanju Niškog kulturnog centra i može se kupiti u njihovoj knjižari. Što je na bulevaru doktora Zorana Đinića, kako mi to Nišlije kažemo, preko puta gradske bolnice. Da. I ostalo je ono za nas Nišlije, gradska bolnica, zvanični naziv je sada Univerzitetski klinički centar, ali u nekom lokalnom razgovoru uvijek ćemo da kažemo, ne znam i kako, gospodine Petrović, ali kažeš, autobuske stanice kod gradske bolnice. Da, pa naravno. Kod gradske bolnice. Meni je žao što možda nema dominantan izgled, ona prva zgrada u Zetskoj, koja je ranih 80-ih bila ono i uslikana kao gradska bolnica, što ta zgrada nije tako dominantna. Ne znam, možda osvetliti, možda zato što je zatvoren ulaz onaj na njoj. Ali... Mislite na higijenski zavod? Ne, higijenski zavod. U Zetskoj. Čeona zgrada, centar, da, Čeona, klinički centar. Ta je zgrada bila onako zanimljiva. Jest. E da, to mi stil. Ja predlažem... Da prvo vidimo jedan moj zapis, ja mislim da to bila 94. godina. Nisam se nadao i nisam verovao da ću postati vlasnik snimaka mnogih urbanih legendi sa juga Srbije. Nedavno sam imao prilike da gledocima podelim moj snimak sa čuvenim Ne se znaje Zare igra, Svetozarom Trajkovićem. I ispostavilo se da je to jedan od retkih, ako ne jedini snimak Zareta ovako. Pa Bogim Rena iz Vlastinca, njega znate i vi ste... opisali Bog je čuvenog Vrenu. U njemu sam imao dokumentarni film, a tih 90. godina meni ništa čudno snimiti, to mi je stila. Ja sam ga viđao u gimnaziji, živjeli svi sa njima, rekao, ajde da zabelažimo malo. Predlažem da vidimo, to mi je stila, pa onda da malo fokusiramo priču i na te likove koji su bili sastavni deo Niša. Molim režiju za kratak prilog. Koliko filmova je Tommy Steele glumio? Eno, 6, 7, 8 puta. U kojim filmovima je? Možda čujemo neki? Novi Sad, Skopje, Kumano, i onda Sarajevo i Banja Luka. Koji grad najviše volite? Najviše volim, znači, ovaj, u Beogradu i Novi Sad. A Niš? I Niš. Wow, Tommy Steele, zaista prava legenda našeg grada. Čovjek koga sam ja lično sretao u mnogim gradovima Srbije i Beograd i skoro sam bio u Novom Sadu, tamo sam ga video otprilike isto kao što ga i ovde srećemo, znači... I uvek zastanete, makar na minut. Naravno, i neverovatno, ja mu uvek bacim neku kintu, red je valjda da me ne bi bio neki maler. Inače, stvarno je legenda. Može nešto vezano za promoju da otpevate? Može. I decide to love me. I will decide to watch him out. My baby mine. My baby hey, my baby my love you. My baby mine. My baby. Da, davno je to bilo. Gospodine Petrović, 94. godina, taj čovek, vi ste, što se kaže, profesor muzike, meni se čini bio jako muzikalan. Ovo ima smisla. Ma jeste, potpuno. Mislim, on je više ovako možda s polja percepcija ljudi je bilo da je on neki otrcani, bradati uličar. Međutim,
On nije bio neki gitarista, ali je vrlo talentovan bio se tiče pesmi, naravno i improvizacije. I stalno je oko njega bila gomila ljudi koji su mu donosili iz obližnjih pekara nešto da pojede, davali mu neku sitninu i on je bio zadovoljan, uživo je, kretao se od tvrđave do Margera, svakodnevno je bio na toj relaciji. Usput je prodavao neke trske. Mačiće. Jedna, to je bravo. Sada pročitat ćemo svašto. On je iz Podvrca, imao je suprugu i familiju, imao u Leskovačkom naselju Podvrce. Rođen je još južnije u Banji, ali tu živi. Kažu da je njegovo putešestvije bilo svojevrsna pečalba. Pečalba, da. I znao mi iz gimnazije, Grobarske gimnazije, znao je da dođe dole da počne sa njegovim improvizacijom, odmah svi na prozore, odmor, takođe delili hranu sa njim. Bio nam je beskrajno zanimljiv to mislijel. Ili Mango Jerry i to. Kako ste ga vi doživljavali u ono vreme? Pa isto tako, mislim, meni je bio zanimljiv i provokativan, jer on tada izvodio hitove ovde, to sam baš zapisao. Jednom prilikom pitao ga je neko od prisutnih, gde si bre Tommy Steele? A on se odjednom stao, ozbiljio se i kaže, ja nisam Tommy Steele, ja sam Donovan. Da, inspiracije su i neki drugi događaj. Evo, sledeća priča posle Tommy Steele je klavir. Zašto Pogorelić nikada nije nastupao u Nišu? Nažalost, mislim, tu je istorijat Pogorelića. On je tada bio mlad, bio je na konkursu Chopinovom u Varšavi. I moja jedna prijateljica, koja je ovde bila dugogodišnja profesorica klavira, je odlazila tamo svake godine da sluša. I onda, kad je došla, zvala me onako, samo kaže da ti kažem da sam zaprepašćena, jer Pogorelić nije dobio prvu nagradu, iako je bio ubedljivo najbolji i tako dalje. I on je već tada počeo da stiče svetsku slavu, imao je koncerte širom sveta i, između ostalog, bila je ideja da on u Nišu održi koncert. I njegov menadžer je bio saglasan s tim, došao u Niš i onda je Savet za kulturu zasedao i razmatrao mogućnosti njegovog angažmana. U tehničkom smislu nije ništa bio problem. Jedino, Pogorelić je tražio da u sali Narodnog pozorišta da klavir bude očišćen dobro, da publika, da bude puna sala, da publika stoji između redova. To je bio, mislim, u principu to nije bio problem, ali je ispostavio se da je problem klavir. Komandant vazduhoplovne eskadrile rekao je nije problem, mi ćemo helikopterom da ga prebacimo iz Dubrovnika. Nije problem. E sad, u tom savetu je bio i tadašnji dirigent vojnog orkestra. Vojni orkestar je u to vreme, za vreme velikih proslava posle Drugog svetskog rata, štafete, tako da bio je nezaobilazan faktor u svim niškim manifestacijama. To se znalo. I taj dirigent je o svemu se pitao. Njegovo je presudno bilo sve u vezi muzičkih dešavanja. I kada je on čuo da Pogorelić traži, što je najnormalnija stvar, da traži dobro uglačan instrument, dobar instrument, da je puno publike, njegova reakcija je bila otprilike šta? Pa, dobar muzičar je na metal i svira. Šta fali ovom našem klaviru? I ovi ljudi su se zgledali i rekli, dobro, ako to tako smatra neko ko je autoritet, onda ništa. Da li je moguće? Da, baš je tako bilo i nikada posle toga Pogorelić ovde nije došao. Pogorelić je svetsku slavu stekao, a naš major... Kaže, dobar muzičar, na metli može da se... Tamam posle. Inspiracije su bili događaji. Ali generalno da govorim malo o tim niškim, Avda Zekić je ostavio dubok trag. Avda Zekić, možda u nekom narednom... Španski glumac iz Leipciga. Ajmo da čujemo Avdi Zekić. Ne znam ja mnogo, znam samo da je vodvilj bio o njemu napravljen u Narodnom pozorištu. Inače, pamtim ga ovako iz
Iz grada. Ali ne znam mnogo nje. Takođe, jedna od urbanih legendi priča u Nišu je bio čuveni Ramadan sa Crvenog pevca. Ramadana sam ja, naravno, slikao, razgovarao sa njima, autolakirer i ovlašćeni sudski prevodilac za turski jezik. Čovjek koji je imao svoju biografiju, Nišu starosedalac, ja ne znam, da, u nekoliko kolena. Da, on je dugo bio tamo na Crvenom pevcu i imao je onaj servis. Gdje jeste servis? Kako je taj čovjek bio harizmatičan, neverovatno. Što je on bio spreman za dobar štos da uradi, to je neverovatno, gospodine Petroviću. Da bi napravio dobru scenu za sebe i za drugare, znao je 6 sati da se maskira, da je povređen, da je spaljen, da bi izveo dobar štos. Neverovatna inspiracija i živeo je. I to kako je barata ovaj lovačkim pričama, ja mislim da je nenadmašan u tome. Šta mislite? Koliko su, po vašem mišljenju, ja verujem da jeste, značajni ti događaji, koliko je važno za sve nas u Nišu ili koji se osjećamo u Nišlijama da te priče poznajemo, znamo, da poznajemo tu paralelnu stvarnost grada Niša. Sve te muzičare i Šilju koga pomenju posljednjih godina na društvenim mrežama, i Pampija i sve te ljude koji su i Crnog Pantera sada. Ne znam da li vi pamtite Pivka, boksera. To je bio jedan krupan, ogroman čovek, dobre duše, plemenit. Njemu su nameštali da je morao da gubi mečeve u teškoj kategoriji. Međutim, on je živeo bez ikakvih sredstava tu oko pošte se muvo i došao iz Slovenije i zavoleo Niš, mnogo je voleo Niš i tu je umro i tako, ostao bez traga. A naravno ti takozvani mali ljudi, su činili kolorit tog grada. Znači, vrlo je važno da Niš zadrži svoj identitet. I što se tiče velikih, važnih manifestacija poput horskih svečanosti, filmskih susreta. Dobro, sada Nišvila ranije je bio najsuđi jazz festival. Ali i da čuva uspomene na te male ljude koji su dali svoj jedan obol gradu. Da, viđali smo te male ljude, sa njima razgovarali, su tu bili negde u našoj okolini. Sreća, ostalo je pamćenje i sećenje na te male ljude, po neki snimak. Recimo, vidiš te ovde u priči koja se zove Utakmica. Ja sam tu... Utakmica, da. Ja sam tu nastojao da opišem vreme jednog fair playa i gospodskog ponašanja i igrača i pre svega publike. Ja nikad neću da zaboravim kada je jednom prilikom gostovao zagrebački Dinamo. I ja sam tad bio slučajno na utakmici i kada je ušao trener Dinama, pokojni Ćiro Blažević sa onim belim šalom, ceo stadion je ustao i aplaudirao mu. To je nemoguće sad. To je fantastično. Evo kaže, jedan delić, mogu da pročitam. Kaže, još ko malog dečaka, rođaci i neki stari momci iz kraja vodili su me skoro svake nedelje na stadion JNA ili pak polupanu srbijansku Marakanu da gledam čuvenog Bearu, Šekularca, Kostića, Zebeca, Jusufija. Sticem okolnosti bio sam neposredni svedok bravure Lava Jašina, u to vreme jednog od najboljih čuvara mreže na svetu, a i prisustvovao poslednji meč u Manchester Uniteda, pre one, pretpostavljam, tragedije koja se dogodila. Zaista sjajno i lako pišete, onako iz srca, što bi se reklo. Da, brzo se čita, da. Čitljivo. Možda druge niške priče, drugi deo neke budućnosti. Možda, da. Još mnogo toga. Da smo živi i zdravi. Svako od nas neka ostavi neki pečat, neka ostavi neki trag. Jer što kažemo, kako ste vi rekli, to je kolorit. E sad želim da vas pitam, u finišu ove naše priče, Niš danas i Niš pre. Šta je ono? Šta je ono što se vama ne dopada u ovom Nišu koji, eto, sada imamo prilike da posmatramo, gledamo? Bahatost. Pre svega bahatost. Bahatost na svim nivoima, od individualne bahatosti do bahatosti institucija. Mislim da to nije potrebno. Ovaj grad to ne zaslužuje. Veliki grad kome gravitira jedno
2,5 miliona ljudi, gde se doseljavaju mnogi, imaju lepo mišljenje o našem gradu i trebalo bi da to mišljenje se i održi kao tako. Nemaju potrebe ljudi da se ponašaju tako. Ima mesta za sve. Niš je u tehničkom smislu zgodan grad za život. Sada su takve okolnosti da ima, da je dobra snabdevenost, dobra okolina, ima zaista, nema potrebe se ljudi tako ponašaju. Druga situacija, čini mi se da ranih 70-ih, pa, boga mi, dobar deo 80-ih, nije bilo voliko bahatosti prema komunalnog nereda, divljih deponija. Mislim da smo tada sa mnogo manje kante za smeće, sa mnogo manje uličnih kanti, vodili više računa o gradu, vodili više računa šta ćemo sa omotom od čokolade, od sladoleda i sve to. Sada smo svedoci da armija komunalaca i higijeničar ne može da počisti to za nama. Je li imate taj utisak da nije bio tako, takav odnos građana prema gradu? Nije, a nije tad bilo manje stanovnika. Isti broj je Niš otprilike tu negdje do 300.000. Ali je odnos bio drugačiji. Ljudi su imali... Čini mi se veći nivo kulture. I pojedini. I odnosa prema gradu. Sigurno, pa sve je to posljedice vremena u kom živimo. Da, koliko vam smeta to što eto, Niš dobije do novo lice, što polako nestaju Voždova, pa to je neminovno, vidite, to se svuda dešava. Pogledajte, centar Pariza, centar Londona, mislim, evo sad situacija u Beogradu sa Slavijom. Mislim, to nadležni trebalo bi da imaju u vidu, da očuvaju ono što je za čuvanje, što nije, to je tako. Neminovnost. Neminovnost. A bude krivo pomalo? Da, naravno. Naravno. A koliko vam smetaju ove gužve? Problem sa brojem automobila koji se utrostručuje u posljednjih 20 godina. Strašno. To, pa vidite, više nema gdje se parkira. Ja. Dobro, više šetamo. Da li biste moželi, kao hroničar niškog vremena, volili da i Niš kao i neki evropski gradovi naše veličine u jednu trenutku, kada se stvore uslovi za to, dakle, kada se stvore uslovi, dobijemo širu pešačku zonu, jedan pa centar naravno, bez automobila? Pa naravno, pa da. Pogledajte Novi Sad. Čak Beograd ne, a Novi Sad baš ima veliku pešačku zonu i to je. A i Niš, ma mora. Inače, vidim da su sada svuda se prave biciklističke staze i to je nešto, ali... I za kraj, šta radite u nedelju? U noći između nedelje i ponedeljka, šta ćete raditi? Da čujemo prognozu, kao teniskog stručnjaka. Mislite, u polufinalu ili u finalu? Ne, u finalu, ja polufinalu te skočio. Prvo da prođemo polufinale. Prvo polu, Shelton je... Ali nadam se ipak da je... Da je agresivan, ali ja mislim da ako mu otkaže, zakaže prvi servis, da nema nikakve šanse protiv Novaka. No, je sigurno pametan, iskusan, on će znati šta da radi, a u finalu vidjet ćemo. Prvi put smo onako pomalo suzdržani. Gospodine Petrović, i kažem, Alcaraz je čudo, jedna snaga. Strašno, mada strašan meč je bio sinoć među Medvedeva i Rubljova. Fantastično. Kakav meč? Ja sam pomislio na početku meča, streli se dva čovjeka koji vole ovaj tenis i koji su prate. Pomislio sam, rekao, šta je ovo s Medvedevim? Ponovo je deprimiran, ne znam zbog čega, da li zbog reakcije publike, još možda vuče traume od onog finala protiv Novaka Đokovića, Rubljev 3-0 i jedan put ničega. Fantastično. Ma kako, njemu odgovara taj teren. Mislim, sećate se kako je Novaka dobio. Strašno stoje, mislim. Dobro. Evo dobili smo i protivnika u odbojici, ne znam da li pratite. Igraćemo protiv Češke u borbi za medalju. A nekako odbojka je sad u senci tenisa, košarke i tada. Da, i košarke, da. E pa dobro, gospodine Petroviću, ja se zahvaljujem i kažem vam Nišlija hvala što ste hroničar jednog vremena u Nišu. Ja vas molim, odmah želimo ono, verba volant, neki novi urbani lik. Skripta manent, što kažu, reči lete, napisano ostaje. Tako je. Hvala vam za ovu divnu knjigu. Poštovani gledalci, Tomi Stili, druge niške priče u knjižari
u knjižari Studentskog kulturnog centra. Nije izdavač Niški, nego Studentski kulturni centar. Lapsa sam napravio malo pre. Dakle, još uvek je ima, ali do štampa će se, hvala Bogu. Imali smo priliku da uživamo promociju na Niškom jazz festivalu. Biće prilike još da govorimo o Niškim junacima, gospodine Petroviću. A i ona priča sa vojnim orkestrom je jako stimulativna za neke moje ideje i neka razmišljenja. Pa možda i o tome budemo pravili priče. Meni je drago da ste bili moj gost. Hvala meni takođe. I predstavili ovu sjajnu, sjajnu knjigu. Ostanite sa nama, dragi prijatelji. Evo, sad je vreme za reklame. Uskoro će Makedonci, Dani makedonske kulture u Nišu. Onda ćemo jednu trku da najavimo u Nišu. Trku zaposlenih. 1500 radnika i 116 kompanija. Trčaći, zabavljaće se ovde u gradu. Sećam se, prošle godine to bilo u Niškoj banji, ove godine će na letnjoj pozornici. Kakva je, ljudi moji, to bila atmosfera. Puca mladost na sve strane. Kakvog je žara bilo, kako je to dobro bilo organizovano. Jedan zaista, zaista odlična manifestacija. O tome sa Filipom Jovanovićem, pre toga Makedoncija, pre toga da će mi vremena malo da uđu. Da, ajde malo muzike, evo. Ja se obradovao silno kada sam čuo da će Lepa Lukić održati koncert u Nišu. Pa, nije bila mega zvezda kao, recimo, Lepa Brena, koja je prvo ime na estradi, koja je postala onako mega zvezda, sa kojom su sarađivali svi onaj kompozitori tadašnje Jugoslavije za divno čudo, i narodnjaci, i zabavnjaci, i reditelji se otimali da sarađuju i pravi filmove o njoj. Lepa Lukić je bila popularna, bila jedna u Silvanu, najpopularnija ličnost na prostorima čitave Jugoslavije, i u to vreme i sama Tereza Kesovija, pa i kasnije, pa i danas, imala je respekt prema Lepoj. I zaista ostali su hitovi za sva vremena. Ostalo je 200 pesama koje su trajno blago Radio Beograda, arhivski snimci najlepših srpskih i jugoslovenskih narodnih pesama. Ali Lepa Lukić ima i svoje pesme, deveta decenija života, onako trezveno i spremna i orana da peva, imaći pomagače. Mogu vam otkrijem tajnu, jedan od njenih gostiju biće Ivan Milinković iz Legendi, evo da vam kažem, na koncertu 12. Na letnjoj pozornici. I drago mi je zbog toga, 500 dinara cena karte, tri puta jeftinije nego što je neki običaj za Niš. I ja pozivam Nišlije da dođemo i ispratimo u damu naše narodne muzike, kraljicu, kako smo i titulu nadenuli još pre 30-40 godina. Deveta decenija života, a tako dobro peva. Respekt za Lepu Lukić, Srce moje violina, pa Makedonci u studiju.